Nikada ne biste gostovali na Pinku? Nikada. Na Happy-u? Nikada. Znači, bez obzira koliko ste vi pristojni i da možete da emanirate tu pristojnost i kroz nacionalnu frekvenciju, ipak u studio nepristojnosti vama nije mesto. Nikada, nikada pristojno. Ja sam zamerao mojim, da kažem, kolegama. Bile su na Pinku neke, ja nisam gledao tu televiziju, ja sam došao pod udar zato što sam rekao da se sruši, ja sam zbog druge stvari, zato što je nelegalno podignuta ovaj, ta građevina. Ja sam rekao, kažem, što se tiče Pinka, on je imao dve neke emisije, jedna se zvala Zamka, druga Arena. Kažem, pa izvinite, oni su tačno za... Zamka je za životinje. Zamislite, ljudi dođu u emisiju koja se zove Zamka. I onda oni, jednostavno, pristojni ljudi tamo po životinje. Znate, ili dođu u Arenu. Arena je za gladijatore. Pazite, oni čak su tačno nazivi, tako da je. Pa izvinite, izdržite. Pa nema, pazite, ne to. Nema televizije i nema medija kad bih znao da se, da se nalazi tu ovaj nepristojnost da bih ja došao. Pa ne moram da budem. Zašto bih bio u mediju? Pa možemo mi da živimo u nekim okruženjima nekih ljudskih ostrva. Kada je nevreme, kada su bure, kada tako da. A ne da dajemo prilog toj buri. Pa da onda i mi postajemo prostaci. Sa druge strane, to je i vaša nacionalna frekvencija. To je nacionalna frekvencija i pristojnih ljudi. I vaša je to televizija, pa, ako ne, ćemo sa nekog... Ne, ona je formalno naša, pa, ali ona je zloupotrebljena. Pa dobro, jeste, ali kada biste se vi pojavili tamo, da li biste dali legitimitet tom prostakluku ili biste narodu pokazali da je moguće i drugačije? Ne, pa bi onaj rekao, pa vidite kako se ovaj profesor Čukić lepo ponaša, zašto se ne ponaša i ovaj drugi gost? Iskustvo je pokazalo, kad odete sa prostacima, postanete prostak, odnosno ili postajete ovaj, da vas sažaljevaju. Sećam se iz početka stranačja, dvojice učesnika među desetak političke partije, i sad tu jedan prostak, a drugi uredan čovek, čak imao je ovu leptir, kravatu, leptir mašnu. Znate kako je ovaj prostak, pošto hteo je da napravi od toga sve sprednju. I on ovako kaže, ovaj sa ovom poprečnom kravatom. I znate šta je ispalo? Ispalo je da kod običnih ljudi oni su se nasmejali. Znači, zaboravili su sav sadržaj temi, sve što je taj čovek govorio. Pa ne možete sa prostakom, nikada ne možete izaći. Ovaj. Jer vi možete sad da uđete tamo gde je prašina i uđete u prašinu i sad ovaj, uđete onako čist i da ćete, pa ponećete deo te prašine. Prema tome ne može. Pa vas, to je iskustvo na hiljade načina, istorijski i drugi primjer. Ne možete u prostakliku, ne možete da ulazite. Sa ovaj čist. Tu ćete vi biti okaljani i čak ćete u stvari biti poniženi. I sami ćete osjetiti samo poniženje. Da, pa ponekad treba istrpeti. Pa na kraju, kako je hrišćanstvo nastalo? Nastalo je na velikoj trpeljivosti. Trpeli su. I bili u katakombama. I bili u katakombama. E, prema da. Tome... Kažu TV stručnici da se TV debata vodi na nivo onog koji je najnižeg kvaliteta. Dakle, da onaj gost najnižeg kvaliteta vidite, diktira nivo rasprave. Da, vidite ovaj dijalog. Ljudi ne znaju šta je dijalog. Nije sve dijalog. Nije svaki razgovor dijalog. Dijalog ima svoja pravila. Prvo pravilo je ravnopravnost. Znači, da svi učesnici se osjećaju ravnopravno i da im se priznaju. Drugo je poštovanje, da se poštuje njihova ličnost. Treće je da slušate, da budete, da ne upadate u tako. Četvrto je da nijednim gestom ne pokažete omalovažavanje onoga s kojim se radi. Vi možete gestom da napravite haos u razgovoru jednom, znate ono, namignete nekome, ovaj oseti se povređen i tako dalje. I naravna stvar, ono što je najvažnije, to je bolji argument. Znači, ja iznosim svoje stavove, drugi iznosi svoje stavove, na stavove jedni drugima osporavamo, ja iznesem stav, on kaže neki stav koji to ospori i tako dalje. Kad dođe neko i kaže jedan stav na koji niko ne može da da nikakvu primedbu, onda je to bolji argument. I tako se razgovor završao. A sad da vam kažem, ako su sagovornici neravnopravni prema obrazovanju,
ali poštuju ove sve, onda se vi koji ste obrazovani spustite na nivo ne prostakluka, ne neobrazovanja, nego na nivo razumevanja. Mm-hmm. Da čoveku objasnite i da ga polako podižete. Da budete strpljivi. Naprimjer, ja ga sad evo ovim televizijskim emisijama i tako da, ja sad čujem jedan takođe nešto što stvarno zapanjim se. Znate, kaže narativ. Pazite, narativ. Neko je to negde u svetu spomenuo i sad je damuta narativ. I sad onaj srpski čovjek koji se bavi na selu tvojim poslom, on sad zna šta je narativ. A narativ nije ništa drugo nego jedna latinska reč koja u našem značenju znači pripovedanje. Ali ovde se narativ odnosi na pouku, poruku. Mesto kaže poruka je ta. Pa onda papers, mesto papir da kaže. Zamislite vi, pa onda diskurs. Pazite, ali izvinite, imamo i mi reč. Imamo naracija, ali da. Naracija je vezana, znate zašto? Za većinom na sahranama imate, znate, u tim dinarskim. To, na primjer, ne znaju ovi Moravci ili neki drugi. Ali upotrebite reči naše na mediji. Ovo vam govorim da čovjek koliko god u unutrašnjem razgovoru u svojoj, da kažem, profesiji može ovo da upotreblja. Diskurs. I sad, onaj seljak, kao što, na primjer, sećam se posle 2000. godine, glavna dve reči su bile transparentnost i tranzicija. Tranzicija. Pa kad ja kažu, kaže tranzicija, onaj seljak vjerojatno odmah dobije proliv. A kad kaže transparentnost, izgubi vazduh. Mislim da kaže promjena i javno. Pa izvinite, pazite, nisam ja za varvarizam kad je upotrebljen, ne možete sad frižider da menjate, onaj tamo smislio i ljudi su navikli, znaju šta je frižider i tako, ne možete sad da vi njega, sad hoćete da ga posrbite. Evo, Sovjeti su imali glasnost i perestrojka, javnost i prestrojavnost. Pa naravno stvar, a mi lepo imamo javno i promjena. Ali znate po čega, to je da prostotu, znate, da je opčinite i onda da dajete sebe važnost. Pa ja bih to, znate po čega ovo govorim? Ovo imam pravo da govorim. Ja sam bio dugo godina, predavao sam medijsku etiku, uveo sam medijsku etiku na Beogradskom univerzitetu, nije pre toga bilo, ali to je bilo potrebno zato što je to 2008. godine u toj promjeni koja je nastala na fakultetu reformi, uveo sam, znači predavao sam, to bio sam i neki skoro dva mandata sam bio, šef odelenja za novinarstvo i komunikologiju. Znači, govorim tamo gde se oni školuju. Ja sam mojim studentima govorim, u javnom prostoru upotrebljajte one reči koje su razumljive za svakog čoveka. Ako to ne možete, onda vi nemojte se pojavljivati u javnosti. Ostanite u zatvorenim krugovima. A nemojte ljudima da oni ne znaju šta je to i sad vi izgledate učen čovek, vi sad gledate da ste ovako učeni i tako dalje, zato što je to neko upotrebio, došlo ovde i onda svi to kao neku mantru, znate, i sad svi ste to služe i tako dalje, a obični ljudi to ne znaju. Znači, kad vi gostujete u javnim sredstvima, znači, gde je dostupno svakome, vi treba da upotrebljavate onaj jezik kojim ćete to što, jel tako, hoćete da kažete, da ti ljudi to razumeju. Notirao sam ili sam zapisao. Eto, ja upadam vrlo često u te zamke.